Ma znamo to, dečko, nego car je sad verovatno u nekom velikom postu. Ui, na nekoj sednici ili tako nešto. Neće biti da se car opet prizvuče. Prepla ti kažeš! Šta da obučem za svečanu posetu moga prijatelja kralja 50. kraljevstva? Priđi bliže. Bliže, bliže. Bliže, bliže. A ma šta ste se prepali, neću vas obesiti. Dobrodošli, dragi prijatelji. Dakle, da rezimiramo. Vi tvrdite da ste najbolji tkači u svome kraljevstvu. O la la! Ne samo tkači i krojači, vaše veličanstvo. Moja žena Francesca i ja, Francesco La Plaisiro, smo takođe i dizajneri. Ne samo što šijemo, mi već i osmišljavamo odela. Jo, što je to lepo. No, to je tako šik i cakano za to. Tako odela! Ne želim da imam tako odela! Naravno da morate. Samo vi zaslužujete da nosite tako odelo. Ne šije se čarobno odelo, baš za svakom u sebi. Ali vam je jasno da odelo mora biti gotovo za 7 dana. Šta vam je potrebno da odmah počnete sa radom? Pa prvo i osnovno novac. Drugo i osnovno najfinija svila i najskuplji zlatni konac. Dobro. Ministarko, četnica, premijerko, za sve i svašta, pa zapisujte! Pod tačke 1 dnevnog reda, gospodine Le Plaisiro, morate mi reći cifru. Ne mogu napisati samo novac. Novac je tako abstraktna reč. Neka bude 20.000 zlatnika. Vaše veličanstvo! Šta je bilo, premijer? Pa to je samo reč, abstraktna reč! Kronca, mašeri! No i odma! Sve za tebe, šeri! A da nećeš možda ni jednu pusličicu da se Balkiće osveži? Jao! Čitaš mi misli, ljubavi moja, šta bi ga bez tebe? Ti bez mene! Ništa! Jako da ne živ! Stvarno? A kako smo mi odabrani da budemo njegovi trojači, mi ćemo podeliti nagradu sa vama. Pa mi nismo znali da ćete vi nagradu sa nama da podelite! A baš sad! Slobodno, pa... Ne možete. Šta?
svašta. Šta me to tako jako kopka? Moram